Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Ovih dana je u Srbiji aktualna vest, a verujem da je nekako stigla i na ostatak Balkana i do ljudi u dijaspori, da je neko ko se zove Ljupka razbio svom momku dva automobila čekićem, ako se ne varam, zato što ju je on varao. Ja ne gledam televiziju, pa sam za ovu informaciju čula tako što su je podelila neke stranice koje ja inače pratim, i to na komičan način. Pisalo je: kakva si u vezi, Ljupka. I prvo nisam znala u čemu je štos, dok nisu na sve strane počeli da objavljuju ovu vest. I da vam budem potpuno iskrena, ja ne znam kakav je tačno bio odnos između Ljupke i dotičnog gospodina, ali neće nam na tome biti fokus svakako, nego na tome kako je najbolje postupiti kada vas neko prevari. Kao i na tome da li postoji moralni limit, šta smete da uradite kada vas neko prevari, a šta ne, bez obzira na to što je on kriv. Kada vas neko prevari i vi to saznate, vaše telo, duša, razum, moral i etika, sve vaše teži ka tome da se obračunate sa tom osobom. Neko ima malo više agresije u sebi pa će vikati, neko će samo plakati, neko ima čekić, neko ima previše dostojanstva pa neće uraditi ništa, ali šta je najbolja varijanta, šta će zapravo tu osobu najviše zaboleti? Prva logična pomisao je suočiti tu osobu sa time šta je uradila i tražiti objašnjenje. Sigurno će je zaboleti kada joj natrljamo sve na nos i kažemo joj koliko je nas bolelo. Ali da li je to stvarno tako? Kada nas neko prevari, sve se sruši i bukvalno od nas zahteva da presložimo sve u našim životima. Fizički i praktično, ostati ili ne ostati, šta sa decom, prijateljima, emocionalno. Ovakve preslagivanja zahtevaju objašnjenje od te osobe, zato što nam trebaju informacije, šta joj je bilo, da li je to sve istina. Naravno, nadamo se da će reći da nije i dati nam neko suvislo objašnjenje. Gde smo mi grešili, da li je istina da smo tako lako zamenjivi, šta će biti u buduće. Tako da je najočiglednija stvar na svetu da tražimo odgovore, trebaju nam informacije. Međutim, osoba koja vara je i osoba koja laže. Ona je vas lagala jedno određeno vrijeme i njena odlika jeste da nije iskrena prema vama. I ovdje moram da podvučem masnom farbom. Sve ovo govorim bez imalo osude, zato što nije moje da sudim. Čak ću i objasniti u ovom videu jedan od razloga zašto ljudi varaju, ali mi je važno da znate da u ovome nema moga ličnog suda ni malo. Privatne situacije su previše kompleksne da bi ja rekla da je neko pogrešio. Uglavnom, osoba koja vas je varala, vas je i lagala, oko toga se slažemo, jel da? I vi sada tražite objašnjenje za postupke od nekoga ko je dokazano već neiskren prema vama. I stvarno ne pokušavam da budem tvrda prema nikome, ali nemamo bolje termine za ovo, pa tako ispadne. Moram da vas pitam, kakve su šanse da vam neko ko je sklon laganju, i to da se razumemo, ovo nije mala bela laž, ovo je ozbiljna laž koja krši sve norme pristojnog ponašanja prema svome partneru, u svakom slučaju, kakve su šanse da vam kaže istinu i da to ima dobar uticaj na situaciju? Možda i hoće, ali je teško da će to biti u tonu: vidi, ja uviđam svoju grešku i žao mi je što sam te povredio, povredila, kako god. Verovatnije je da će pokušati da se zaštiti od vašeg napada i da će učiniti sve da izjednači snage, opravda sebe i izravna odnos koliko god može, po principu: ok, ja sam kriv, kriva, ali ti si, i onda tri tačke. Izuzetno su male šanse da od te osobe dobijete objašnjenje za njeno ponašanje. I vi sada možda govorite: ali meni treba objašnjenje da nastavim dalje. Ja ga moram imati. Ali je realno zapravo da vi želite da ta osoba shvati šta vam je uradila i da se pokaje zbog toga. Da shvati koliko vas je povredila i da pati zbog toga. Što se tiče objašnjenja, možda da već i znate, a možda nije ni toliko bitno o čemu se radi. Nakon toga što se dogodilo, vi imate pravo da vašu situaciju merite svojim metrom, što bi rekli, i da samostalno odredite pravila kako će stvari u buduće izgledati. Vaš partner je ta prava upravo izgubio. Uglavnom, ukoliko zatražite objašnjenje za sebe, ta osoba će to iskoristiti da deo krivice prebaci na vas. Budite ubeđeni. Ljudima je jako teško da okrenu svoj okrivljujući prst prema sebi, tako da bilo šta, bilo kakav argument koji ćete iskazati u ovom nesretnom razgovoru će izvesno biti usmeren prema vama. Ulaziti u raspravu sa nekim ko vas je varao i pokušati da raščistite odnose samo može da se završi lošije po vas. Evo kako. Ako napadnete osobu koja vas je varala, ona ima mogućnost da se pravi da je žrtva na dva različita načina. Prvi je:
Ja sam varala, ali to je zato što me ti stalno i onda budite kreativni. Zapostavljaš, naređuješ mi, ne daš mi da dišem, uloga žrtve u svakom slučaju. I drugi način, ja sam varala i jesam kriva, ali to je zato što i onda opet nešto kreativno. Ne razumem ni samu sebe, prolazim kroz težak period, to je bilo jače od mene i tako dalje. Također, ako odete preko neke mere, kao što je otišla ta osoba Ljupka sa svojim čekićem, onda taj koji je varao sada ima puno pravo da vas proglasi neuravnoteženim i da se bavi vašim ludilom, a ima i dokaz za to. Ne morate čak ni da upotrebljavate čekić na tuđem automobilu, dovoljno je da prohisterišete, vrištite, pretite i to će istog momenta biti iskorišteno protiv vas kao dokaz da ste bili nemogući u vezi i da zbog toga bolje niste ni zaslužili od varanja. Tako vi od osobe koja je oštećena postajete krivac i problem u vezi. A sada da se na trenutak vratimo na ovo, to je bilo jače od mene, ne znam šta mi bi, što je nažalost donekle istina. Ljudi koji varaju očito nisu zadovoljni u svojoj vezi, ali zapravo nisu svesni da su oni na jednom dubljem nivou nesretni u svome životu i da zbog toga imaju potrebu da pokazuju autodestruktivne obrasce ponašanja. Ali nisu oni nesretni zbog svoje veze, nego zbog nečega što čuči u njima. Oni imaju potrebu da unište svoju vezu zato što im nešto duboko u njima govori da oni nisu vredni nečega dobroga ili da budu voljeni. Naravno, varanje može da proistekne iz još mnogo drugih razloga, na primjer da neko uopšte ne želi monogamni odnos, ali onda nije fer što njegov partner nije obavešten o tome, ili da se zaista beži od partnera, ali ni onda varanje nije rešenje, ali okvirno. Kada neko vara, u pitanju je samodestruktivnost na nekom nivou. Ako je psihologija u pravu, većina ljudi koji rade nešto što nije dobro, zapravo podsvesno žele da budu uhvaćeni, da bi se njihov problem počeo rešavati. To je kao onaj Ed Kamper, on se, ako se ne varam, predao zato što mu je dosadilo da ne mogu da ga uhvate i da rešavaju njegov problem, tako nekako. U svakom slučaju, ljudi koji varaju često imaju problem sa samopouzdanjem i smatraju ili da ne zaslužuju da budu u dobroj vezi, ili da van njihove veze postoji nešto što će im dokazati da su oni vredno biće. Odakle je ovo došlo, ne možemo znati i zaista ima stotine kombinacija. Neko se čitav život osjeća nepoželjno pa se ohrabri kada ga neko konačno zaista hoće, neko ima potrebu da kazni svog partnera, nekome nikada nije dovoljno pažnje itd. Kao što vidite, raznoliko je, ali ja za sada ne bih da širim priču zato što je prevara kompleksan problem sa 100 početaka i krajeva, pa ću se ovaj put držati ideje da ljudi koji varaju imaju neke nerešene poslove sa samima sobom. I da bi se oni promenili, potrebno je da naprave korenite promene u sebi. A to se, verujte mi, neće dogoditi zato što ste vi tužni i pregovarate sa tom osobom, jer ljudi se jako teško i sporo menjaju. I to što je ta osoba svesna da vas se povredila, mada neki čak misle da sa punim pravom varaju, to ne znači da smatra da treba nešto da promeni. Kao što čujete, sa ovakvom osobom ne možete imati suvisao razgovor o tome šta se dogodilo, sve dok ne dođe do drastične promjene u njoj. Dok ona ne postane svesna šta njoj fali i preuzme svoju odgovornost, vi ćete biti delimično, a moguće i potpuno krivi za to što ona radi. Tako da iz toga proizilazi zaključak da nema nikakve svrhe da tražite svoje objašnjenje od osobe koja vas je varala. Ako mene pitate, najbolji način da se osvetite, to jest povredite varalicu, je da se potpuno sklonite. Da kada saznate za prevaru, da je ostavite bez objašnjenja, da je ostavite ćutke i u neznanju šta se tu dogodilo. Naravno, jako će dobro znati šta se dogodilo. Uglavnom, u mraku o tome kako se vi osjećate u vezi svega. Naravno, postoje situacije zbog kojih će ovo biti teško ako živite zajedno, imate decu i tako dalje, ali ovdje pričamo o mentalnom i emocionalnom odnosu snaga. Još jedna opcija je da osobu samo obavestite porukom, na primjer da znate šta je uradila, ali da joj ne date priliku da vam objašnjava i da vam priđe u narednom periodu. Ostavljajući nekoga na ovaj način, vi postižete da se dogodi potpuni haos u umu te osobe. I ovo je zapravo jedina adekvatna kazna. Hoćete da boli? Ovo će boleti. Dok god ste tihi i ne zna što se dešava u vašoj glavi, to joj ostavlja prostor da zamišlja najgore moguće scenarije. Ako joj ne otkrijete koliko znate, i ovo je važno da podvučem,
Razgovarajući sa tom osobom, vi ćete joj reći šta ste sve saznali, a to onda ostavlja prostor i da sakrije potpunu istinu i da joj lakne što ne znate detalje njene prevare. Dakle, ne otkrivajući joj tačno šta znate, vi ostavljate sa mišlju u glavi da ste saznali sve i da je zbog toga sve potpuno propalo i da je na redu najgori moguć scenario. Također, ostavljate je u uverenju da mislite o njoj sve najgore, iako to zapravo niste ni izgovorili. A to je zaista prava bol. Znati da si ispao loš prema pristojnoj i poštenoj osobi i nemati priliku da ispraviš stvari. I koliko god da ovo deluje okrutno, imajte u vidu da je on, ona, prvi počeo sa svojom nekorektnošću i vi im ništa ne dugujete. Oni jednostavno nisu ono što ste zamišljali. Do pre dva dana su imali sve privilegije u vašem životu, ali ih sada više nemaju. Ako su izdali vas i vašu vezu, gube sve opcije i prava na vašu ljubaznost. Na kraju krajeva, to je karma o kojoj sam pričala u videu o karmi. Ne dati priliku nekome da objasni, ostaviti ga da se valja u tome što je uradio, da sam sa sobom iskontemplira ako može, ne dati mu priliku da vas pretvori u negativca i da sam sebi pronađe razlog u tom vašem posljednjem besnom razgovoru zašto je opravdano što je to uradio. To je karma, ostati sam sa sobom i svojim gresima i mislima i bez prilike da popravite stvari. Disclaimer, nemojte ovo koristiti na nevinim ljudima samo zato da biste ih povredili i kaznili, zato što može da vam se olupa o glavu, verujte mi, znam šta pričam. Tako da, ako mene pitate, najviše ćete postići tako što ćete nekoga ko vas vara ostaviti bez objašnjenja. Svaki drugi vaš pokušaj neće rezultovati time da vas neko uteši, nego da pokuša da zaštiti sebe. Neće se ljudi koji su vas već jednom prevarili baviti vama i vašim emocionalnim stanjem. Oni očito nisu bili dovoljno empatični da vas zaštite od sebe u samom početku, pa zašto bi se to sada promenilo? Razgovarati sa nekime ko vas je već prevario, nažalost, uglavnom vodi u još veću bol po vas, ovako ili onako, ali moram da kažem, šta god da odlučite, izbor je vaš i ima svoj smisao i mesto. Oba izbora, i tražiti i ne tražiti objašnjenje, su dobra. Loše je samo ako koristite čekić. Jer što se tiče Ljupke i njenog slučaja, sada se praktično više niko ne bavi time što je on nju varao, nego se svi bave time koliko je Ljupka opasna, šašava, osvetoljubiva i van kontrole. No da se vratimo na temu. Šta god da odlučite, to će biti vaš izbor i potpuno je ispravan. Ako imate potrebu da to isterate, barem se nemojte pokolebati šta god da druga strana tvrdi. Šta god da joj je smetalo, mogla je to sa vama da iskomunicira na mnogo ljudskiji način, da to rešite ili da vas ostavi. A sa druge strane, ako odlučite da se ućutite, a i dalje vas muči to što niste dobili objašnjenje, objašnjenje uvijek možete dobiti od vaših prijatelja ili sljedećih ljudi koji će doći u vaš život. Konsultacije sa emocionalno upletenim ljudima će izvjesno biti mnogo jasnije i iskrenije nego sa nekim koga izgleda i ne zanima puno vaša dobrobit.